Srba je najstariji muški ukućanin. Ima 41 godinu. Dolazi iz Jagodine i kaže da je dobrovoljno proveo 13 godina u braku. Kombinacija Srba? Pa imam osjećaj da si počeo da mi se nabacaš. Žao mi je. Srba. Nominujem Srbu zbog priče o pornićima danas tri puta. Kada ne sviđu mi se neke šale sa nekim, uopće na nekim devojkama sa njegove strane, mislim da su malo vulgarne. Srba, izvini. I ja ću reći Srba. Ću nam udrati ga. Srba. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Srbo, izbačen si. Ana Marija je 24-godišnja manekenka iz Beograda. Ponosna je što ima sina. Ima tetovažu jednoroga. Mnogo sam nervozna, brza. E ti ovo, samo u nekom tripu, samo nešto tamo, vamo, ovo, ono, gore, dole. To je to. Jel pogledat? Mislim, to su mi neke normalne reakcije gde imam i gde mi se dešava i u spolješnje sebe. Ko je pokušao? Sad čekaj trenutak od... Au, preporadite. Nisam ni Ana, nisam ni Marija, nisam ni Ana Marija, nego Ana Marija. Ubole me, iću u zatvor. Da mi dovodite psihologe, nikakve i to. 53, 54, 55. Nisam ne pukao, nisam sasvim sam normalan, smiren sam. 59, 60, 61, 62. Nije ovo za mene, ljudi. 71, 72, 73. Ne mogu. 81, 82. Ljudi, da se ne zajebamo, da mi sad dovodite psihijatra, psihologa, ja nisam lud čovjek. 81, 82. Koji će kurac ovde? To nije za mene. 83, 84, 85, 85. Ni za kakvu slavu, ni za kakve novce. Pa makar bio to moj život i težak i nekad lep. Ne znam više ni šta pričam. Napravio si grešku. Jebi ga, jesam. Hvala ti velike brate što si meni slepom otvorio oči. Veselina zvana Vaca najstariji je ženski ukućanin. Ima 58 godina, dolazi iz Beograda, udata je i ima sina i dve ćerke. Pa možda ću i da umrem, čovječe, što znam. Ruka napred, noge šire i trudite se da radimo svi isto. Što ne bi na licu mesta i improvizovala. Pa osjećam neke nesklad ovaj. Lepeli su na nog ružanke, devojke, devojke iz gruže, lepe su ko ruže. Dobroveče, veliki brate. Ovde je Branislav Bane Cvetković, živa legenda konjarnika. Čast mi je da smo se upoznali. Slušam vas. 45 minuta i evo šanse za Bugare. Ovi momci matori. Čuo sam to više puta, ajde nešto drugo. Gde si dušo, gde si rano? I koji smo bili tamo? Ma nekite, skroz smo. Mislim da smo bili čak poslednji. Vi svi pijete sokove, a ja volim malo da dodam i... Još 2-3 dana. Hvala, veliki brate.
Kuano? A uštipci? Čelem, jel ovde? A me zanima, ako je ovde, jel može biti i ovde? Izgra. Jel može redom da idemo? Jedno. Drugo. Treće. Treće. Četvrto.